delicious special time of day. Cause it's time for Mr. Bogus to come out and play. He's wild. Wild. He's cool. Cool. He's bogus. He's a secret friend and he loves to play. It's that awesome bodacious bogus time of day. Mr. Bogus, get out of here. Kako bi pojao ovu sliku? Pa, nije loša ideja. I ovo, i ovo, i ovo. Pa. Deo ovo kompletnog obroka. Gospodin Mufljuz! Mufljuz televizija! Ej, ej, šašavi, slepi mišu, iš, iš! Draga, stigao sam. Zdravo, sine. Zdravo, tata. E, bacio si se na učenje, jeli? Da, naravno. Znam da su ti matematika i priroda najbolji prijatelji, zato neću da te uznemiravam. Baš ti hvala, tata. Momci, večera! Njam, odmah stižem, draga. Tommy, večera! Dolazi, mama. Gospodin Mufljuz, ho, ja sam najbolji, ja sam lud, ja sam super, ja sam Mufljuz. Svaka čas, ho, ko je to uradio? Joho, televizore, ima li koga? O, znači, ovako izgleda u televizijskoj zemlji. O, pitam se kojim putem treba da se pođe do slave. Vuda mali Mufljuz, momče. Zdravo, drago mi je. Drago mi je. Napravit ću tebe zvezdu. Zar ne, momci? Mufljuz se predomislio. Neću da budem zvezda. Završio si domaći, Tommy? Da, napokon. Svaka čast. Kao nagradu gledat ćemo moju omiljenu TV seriju. Poljubi, poljubi, dragu. Čoveče, ej, to je Mufljuz. Nije čudo da su uveli novi lik. To, Mufljuz je prelep, sjajan TV lik. Da vidimo šta još ima na programu. Ne plašim se ja vas likovaca, kapetan Krle će da vam pokaže. Da, hoću, evo vam, evo opet. Dobro, stop, stop, super. Dovedite dublera. Da, gospodine režiseru, dubler Mufljuz je spreman. Akcija. Biti TV heroj je lak posao. Odlično, Krle, nije ni čudo što si zvezda. Zar je ovo put do slave, ave? Dobro, gradska scena prvi put. Snimamo. Da, šetam se i gledam svoje posla, da. Bože! O, nije kako treba. Gospođo, pazite, spasit ću vas! Da! Sad je mnogo bolje. Stop!
Dubler! Dobro. I akcija! Oh, wow. Sjajan posao, Krle. Prelepo. Wow. Čoveče, to je mufljuz. Ne znam, Tommy. Meni je zabavan. A ovaj novi TV lik Krle je sjajan momak. Da vidimo da li je na nekom drugom kanalu. Stanite, propalice! Stop, Dubler, idemo! Ti si na redu, mufljuz. Dobro, bandete, sami ste tražili. Još jednom, sjajno, momče, divno. Ja obožavam moj posao zvezde. A sada zvezda našeg programa, Krtica sa dušom. I evo ga, Krle! To sam ja! Evo me, da. Krle, tebe zvezda! Nema šanse, pa vraćam se u ljudsku dimenziju. Ne dopada mi se show biznis. Šta se dešava? Pa preseli su da aplaudiraju. Šminka! Da, to je dobro, hvala. Ne mogu da verujem ovoj mufljuz televiziji. Tišina, Tommy. Krle je opet na programu. Da, hvala. Pa hvala. Mufljuz ne voli kameru. Ne volim je, rekoh, ne volim. Šteta, mufljuzu, jer kamera voli tebe. Mufljuz je u zamci, a? Mufljuz beži, a? O ne! Tommy, taj Krle je zaista super! Da, zaista je super. Ali program ne bi bio ni upalo tako dobar bez ovog dublara mufljuza. Hej, to sam ja! Genije! Velika zvezda! Velika zvezda! Draga, baš si lepa. Dame i gospodo, Mufljuz foli! Hajde! Vidimo sljedeći put! Gospodin Mufljuz će se vratiti posle ovoga! A sada se vraćamo gospodinu Mufljuzu! Hej! Mufljuz uvek voli da putuje, utoje. Skačem! Mufljuz će da ostane kod kuće, uće. Kako mi je muka da budem, Muka mi da budem dubler TV zvezde. Krletova glava je suviše velika. Pravi glumci glume na pozornici. Gde si pošao, Mufljuzu? Tvoje mesto je na televiziji. Ovo postaje dobro. Ostanite sa nama. A sada šou koji ste svi čekali. To je kviz Koliko ste glupi. Glavnu ulogu igra Krle. Vidi, Tommy, to je novi kviz. O ne, to je Mufljuz. I naravno, vaš verni speaker, kralj televizije, rock'n'roll, Pacolja. To sam ja. Hvala. A sada taj predivni glodar, taj zgodni, taj genijalni i naravno moj klijent, Krle. Zdravo,
Da, to sam ja, da. Ja sam... A sada je vreme da igramo koliko ste glupi. I spremni, gospodine Mupljuzu? Ko ja? Ovaj važi. Važi. Mufljuz voli kvizove. Sjajno. Onda ga spremite da učestvuje u kvizu koliko ste glupi. Spreman je. Dobro, ovako idemo. Mufljuz, ovako ćeš da igraš. Odskoči ovdje, skoči tamo, popni suzono tamo, povuci ovo, potreći ono, da uzmi ono, poleti o nama i sve to na jednoj nozi. Nema problema, to je sve, nema problema. I uradi sve to za 5 sekundi. I prema pozor sad. Mufljuz je super. Žao mi je, Mufljuz, ali zaboravi si da skakućeš na jednoj nozi. Da vidimo poene iz publike. Ajde. Mufljuz, ovo su stvarno grozni poeni. Više sreće sljedeći put. Da. Ovo je kvalitetan program. ovo je sjajan kviz, Tommy. Igra je zaista teška, ali taj Krle je stvarno super voditelj. Čoveč, ovo je totalno Mufljuz televizija. Nije istina, Tommy. Ajde, zabavljaj se, sine. A sada dolazi lag deo. Slušaj pažljivo, Mufljuzu. Koliko je 10.900.000 5 puta 426 sat? Da vidimo. Prenosim jedan, pomnožim brojeve, pamtim dva, dobro. Žao mi je, vreme isteklo. Žao mi je, Mufljuz, ali nije bilo dovoljno brzo, pa nije. Da. Dobio si nogu. Nemoguće. Ne mogu da verujem. Pazi, Krle, krokodil može da te uhvati. Moram ozbiljno da porazgovaram sa Mufljuzem i mojim ocem. Za danas smo završili, ali imamo utešnu nagradu za našeg današnjeg sjajnog učesnika, gospodina Mufljuza. Samo napred, Krle. Hvala, pacanjo. I hvala što si bio gost na našem knjizu, da. Mufljuz više neće da učestvuje u kvizovima, ne. Ali ovo je najbolji deo, Mufljuzu. Da, nećeš otići praznih šaka. Daćemo ti super zlatnu statuu tebe samog. Tako je, Krle. Gospodin Mufljuz će biti izliven u čistom zlatu. Veliki Mufljuz Maler. Da vidimo. Ja nisam trofej. Mufljuz, beži odavde. To je sve za danas, narode. Prema bacanjinim pravilima, veliki pobednik je niko drugi do Krle. Osvojio je milijardu Mufljuz novčanica. I to u svom kvizu. Pazi ti to, divno. Čitavu milijardu. To je Mufljuz. Ne, Tommy. Siguran sam da je Krle pošteno osvojio. Znaš, televizija nije samo mašta. Možda ću i ja da učestvujem u Krletovom kvizu i da osvojim milijardu novčanica. Tata. Ej, pa to može da se dogodi. Sve je moguće na Mufljuz televiziji. Da. Ajde, srećne šestnice. Ajde. Tako je. Tako. Tako. Ajde. Aha. Ajde, možeš ti to. Ajde. Hej.
Gospodin Mufljuš će se vratiti po slavoga! A sada se vraćamo gospodinu Mufljuzu! Muflja će da se igra sa klikerima, vidite? Ja sam super, ja sam lud, ja sam ofios. Ta ta ra ka ka i ta ra la la ra ta pa. Neko kuca na Mufljuzova vrata, ko je? Hej! Specijalna isporuka za gospodina Mufljuza. Jo, veliki televizor, izor. Zdravo, Mufljuz. Krale? Dođi da učestvuješ u moje TV emisiji. Ona govori o tome kako da se staraš o ljubimcima i da kuvaš ručak i sve to isto vreme. Ne, hvala, Krle. Mufljuz više ne želi da bude TV zvezda. Mufljuzu, povredit ćeš Krleta. Ko je to? Ko je? Pogodi ko je. Paconja? Pogrešno. O ne, Lošić! Mufljuz ide, otišao je, ide. Zdravo, narode. Dobrodošli u Krletovu kuhinju i staranje o ljubimcima. Moj prijatelj Mufljuz će da mi pomogne. Zar ne, Mufljuz? Da, hoće. Zar nije ladan? Razumete? Da vidimo. Dobro, prvo ćemo da naučimo kako ćemo da očistimo naše kusne ljubimce od buba i skuvamo ručak u isto vreme. Da vidimo. Dobro. Znači, prvo ćemo... Dobro, dok se Mufljuz odmrzava, hajde da nasapunjamo ljubimce. Evo ih, da. Prašinari, svi znamo kako su prljavi i kako mogu biti prljavi. Stavit ćemo ih u suloperu i dobro ih nasapunjati šamponom protiv buba. Tata, nisam siguran da treba. Nema problema, sine. Krletov šov o kuvanju i održavanju ljubimaca je najbolji. Imam sve zalihe. A bit će nam potrebno par tih prašinara. Naravno, u ovom trenutku što da ne. Dođite, momci. Izvoli, tata. Hvala, sine. Obožavam ove emisije gde učestvuju i gledalci. Šta li će taj otkačeni Krle sledeće da uradi? Dobro, a sada izvadite vašog kućnog ljubimca iz kupke i da vidimo i stavite ga u činiju za salatu. Valjda, tako je. Onda je... dobro, prodrmajte. Mufljuz, odobio si se dobro, možeš da budeš moj pomoćnik. Nema šanse. Dodaj mi so, Mufljuz. So, dobro. Hvala. Dobro, da vidimo gdje sam stao. Sada odložite salatu i obavite još jedno čišćenje od buba. Ako imate još jednog prljavog ljubimca, možete njega da iskoristite. Ako nemate, uzmite najbližeg Mufljuza. Ne! Uverite se da je veoma čisti, da nema buba i krpelja. Ne, nijednog, ne. Zatim dobro osušite vašeg ljubimca, jer vi nikako ne želite vašnog ljubimca. Onda obavezno češljite vašeg ljubimca kako se ne bi zamrsio. Mufljuz je sada lep. Da vidimo, zatim stavite majonez, senf kečap i kiselek krastavce. Da, bar tako piše. Majonez, krastavci, mnjam. Mufljuz voli. Jej, pa ne to, Mufljuz jede ručak, ni on ručak. I eto, gotovo je. Ako vam ljubimac ne pobegne, imat ćete odličan sendvič od ljubimca i salatu od kupke protiv buba. To je bilo to. Mislim da to nije dobro, tata. O, gluposti, sine. Ako Krle kaže da je tako, onda je sigurno tako. Mislim da je dobro. Ajde da pokušamo. Pogledaj, ovo moje kuhinje je uništena. Zdravo, dušo. Mi smo sa... Po čitav dan radim kao nuklearni fizičar, a zatim dođem kući u ruglo. Tomase,
Bar si ti dovoljno star da znaš kako da se ponašaš. A sada ti i tvoj otac da ste počistili ovaj nerad. Odmah, sunce. Čoveče, ovo je odlična televizija. Gledanost je probila plafon. To je zbog mog Krleta. On je najveća TV zvezda u paralelnoj dimenziji. A taj mufljusa mora da ode. Može da mu ukrade program. On je gotov. Pa pa, mufljusu. Ka? Mufljus mora da otkrije kako da ovo pobegne odavde. Šta? O, mufljuzu! E, zdravo, Tomi! Zbogom, Tomi! O, mufljuzu, vraći se ovamo! Dobro, Tomi, nema više priče o mufljuzu i Krletu. Već su nas uvalili u dosta nevolja. Ejte kako! Mufljuzu! Ej, mufljuzu! Pogledaj ovaj TV vodič! Pazi ovo! TV? Šta ima na TV-u? Pogledaj ovo, veliki Krle, heavy metal Krle, Krle čovek sa meseca. Znam da ćeš teti svetu da gledaš, zar ne, Mufljuz? Mufljuz će mjesto toga da čita knjižicu. TV nije za mene. TV je bez veze, osim ako TV zvezda nije Mufljuz. Ne, he, he. O, njam. Gospodin Mufljus će se vratiti posle ovoga! A sada se vraćamo gospodinu Mufljusu! Bolje da Muflja počisti ovo. Da? Pogledaj ove stvari. Muflja je ogladneo.